Banana Dam ovde. U ovom videu ćemo igrati moj drugi gameplay pod nazivom Slendy Dubis. A poenta je ovde da skupimo, dakle, te dobre kašice. Verujem da vi već znate šta je to, tako da ja neću tu nešto puno da vam pričam, pošto vi to bolje znate od mene, ja prvi put ovo igram, tako da moram malo da smanjim, jer ako bude dreknulo nešto, ima da umrem. Pošto ne znam baš kontrole, ali znam da ima negde da se uključi neko svetlo. Aha, već je uključeno ona F i ima neka mapa, ali ne znam gde se to pritisne. Tako da ću ići redom. Da pritiskam dugmiće. Ok, M je na mapa. M mapa, logično. Ok. Znači, treba onda nađemo te tobi kašice. To će potrebati. Samo da pogledamo mapu. Mapa je jako glupo urađena, pošto ja stvarno ne znam gde se ovde sad trenutno nalazim, tako da džabe. Džabe, je li to nešto je bilo iza mene ili mi se učinilo? Okej. Evo je jedna. Aaaa! Okej, se može skače ovde. Može. Dobro. Čuje se inače neki jezivi zvuk u pozadini. Ja ću još malo da pojačam sve ovo, pošto nemam slušalice na ušima. Još uvijek se ništa bitno ne dešava. Nema kašice, koje će kašice da nađe. Mapa, mapa, mapa. Nemam pojma da sam džabe. Weird. Ok, inače, jako je vrući, počeo sam da se znojim i da pljujem. Ovaj, ako ne uspijem da nađem te kašice, našao sam ih samo jednu za sada, verovatno neću da igram više. Mislim, nemam namere da snimam pola sata ovo, jer ko će da nađe sve te kašice, s obzirom da je ovo veliko prostranstvo, ja ne znam ni gde idem. Ajde, pratimo sunce, možda ima neka fora. Pratimo svetlost. Mislim da se sad vraćamo nazad. Ova mapa ničemu ne služi, apsolutno. Čekaj. Baš ničemu ne služi. Tako da... Džabeva mapa. Kako ja da znam gdje sam na mapi? Start, tu je start. Aha, treba sam od početka da pratim mapu. Da bih znao gdje sam. Ali džabe, kad nemam kompas. Okej. Pratim ja sunce, pa... Ali ima sunce. Inače, ovaj green screen koji sam napravio, vidite, iza mene nije baš dobro uspao, ali nema veze. Važno da mi vidite lice. Biće bolje sledeći put. Okej. Okej. Šta je ovo bilo? Tinky Winky. Gde je sunce? Čekaj, gde je sunce? Sunce je tamo. Što vrištiš, glupačo jedna? Znači, otkinula me je. Oh, fuck. Oh, fuck. Jao, Tinky Winky. Tinky Winky. Znači, otkinula me je. Počeo sam da se znojim, znači. Moram malo da smanjim. O bože, Tinky Winky, zašto? Zašto? Ne verujem. Ako uopšte ovo bio Tinky Winky. Sad mi je nestalo sunca opet.
Pretpostavljam ako se budem okrenuo da će da izleti ova karakondžula. Tako da neću pokušavati, ili hoću. Pa tamo mi je sunce. Mislim da sam pobrhao put. Ne, sad se vraćam unazad, 100%. Nebitno, jednako ne znam gde sam. A poenta je da skupim te kašice koje... Ne znam gde su. Pratimo sunce i dalje, ako je poenta uopšte da se pravi sunce, prati sunce. A ja sam u stvari Lala. Sam ja uopšte Teletubbies? Nije bitno. Ajde ga sunce, pratimo sunce, ali ja mislim da uopšte ne mogu tamo ići. Znači, sunce me je zajebalo, bukvalno. Više neću da ga pratim. Okej. Ko će po ovom mraku da nađe kašice? Baš me zanima da li ima nekog gde je našao sve kašice ovde. Ako u roku 2 minuta ne nađem makar jednu kašicu, prekidam igranje. Jer stvarno nema svrhe. Ovako, mislim, totalna glupost. Stvarno me zanima da li ima nekog gde našao te 10 kašica u ovom mračnoj igrici. Sljedeće počinje da me nervira što ne mogu da nađem makar 2 kašice. O, ovo bi bio Tinky Winky. Vrištiš, šta ti je? Polako. Samo me plašiš bez veze. Okej, još minut tražim kašicu, ako je ne nađem, to je to. Baš me zanima da li može da me ubije ova što me juri, što vrišti. A šta ako sad stanem i okrenem se? Nema je. Desi. Nema je. A da idemo unazad, da? Gde je sad ova što me juri? Dođi! To je to, hvala što ste gledali. Predložite mi dole što želite da igram dalje. Jedan put nedeljno ili možda više puta nedeljno ću da objavljam po jedan gameplay. A možda i neću, mislim, možda ću jedan put nedelju, a možda ću više put u toku nedelju, u svakom slučaju jedan put nedelju ću sigurno, sve sam se prezvojao, znači strašno. Hvala što ste gledali, prijavite se na kanal ako niste, šerujte, lajkujte, komentarišite i vidimo se u nekom narednom videu. Utripala sam se da mi je kamera gore, i onda sve vreme gledam gore. Dakle, vidimo se u narednom klipu, ćao!